Ja ću na početku svakog predavanja da stavim ovaj slajd koji zapravo objašnjava da ja govorim u svoje lično ime, da ne zastupam poglede univerziteta na kome radim, iako sam profesor na univerzitetu, pošto postoji jedna cenzura da vi ne možete slobodno više da govorite, a da univerzitet vas štiti, nego vas jednostavno pusti, odgurnu vas, pričajte šta hoćete, ali nemojte da kažete da je univerzitet koji je ateistički, materialistički, da stoji iza vas. Tako da ja ću dakle, to da naglasim svaki put. I na početku da spomenem jedno pitanje koje sam ja u prethodnom predavanju postavio i namerno nisam dao odgovor i sa tim želim da krenemo u novu temu, novo predavanje. Ja sam pomenuo, kada smo govorili o Adamu i Evi i o tome da su oni postali smrtni, kada su ubrali plod sa drveta poznanja dobra i zla, i videli su odjednom da su nagi, da su goli. I postavio sam pitanje kako to nisu primetili, bili su savršeno stvoreni, inteligentni, kako nisu primetili da su goli pre nego što su uzbrali sa drveta. Tako da ću da pročitam u 1. Mojsijevoj, 3. glava, 6. i 7. stih, šta tekst kaže o tome. I žena uzabra roda s njega i okusi, pa dade i mužu svojemu, te i on okusi. Tada im se otvoriše oči i videše da su goli, pa spletoše lišća smokova i načiniše sebi pregače. Prethodno predavanje od anđela do majmuna je dobro objasnilo deo o majmunu, dakle zašto čovjek sad traži poreklo u majmunu, draži mu je majmun nego da ga je Bog stvorio, ali nismo stavili akcenat na anđel, kako je čovjek bio sličan anđelu pre pada u greh. I to je ujedno i odgovor na pitanje koje ja postavljam. Kako to Adam i Eva nisu primetili da su nagi? Da li neko u publici možda ima ideju? Ne postoji direktan tekst koji nam ukazuje, ali možemo da čitamo između redova i možemo da se pomognemo Biblijom, jer Biblija objašnjava Bibliju, to je princip u proučavanju Biblije. Na nekim drugim mestima može da nam pomogne da objasnimo šta je u pitanju. Čovek i danas ima svetlosno odelo. Svi mi zračimo svetlost, ali je to infracrvena svetlost koju naše oči ne vide. Dakle, naši oči vide samo jedan mali spektar elektromagnetnog zračenja koje zovemo svetlost, vidljivu, takozvanu vidljivu svetlost. Ultraljubičasto ne vidimo, infracrveno ne vidimo. Zmije, recimo, vide infracrveno. Ali mi smo i dalje svetlosna bića, slična anđelima. Međutim, energija svetlosti je na manjoj talasnoj dužini, mi smo izgubili energiju, svetlosnu energiju, i sada na izgled našim očima mi izgledamo da smo goli i onda moramo nosimo odeću i pokrivamo svoje telo. Sva živa bića je Bog učinio da imaju svoje prirodno odelo. Ptice imaju perje, sisari imaju krzno, ribe imaju krljušt. Čovek je bio obučen u svetlost kao što su obučeni anđeli. Kako to znamo? Možemo da vidimo iz slučaja kada je Mojsije na gori Sinaj dobio ploče zakona od Boga. On je tamo proveo izvesno vreme i bio je u društvu tvorca. I kada se vratio sa Sinajske gore u kamp u kome je bio narod, narod se poplašio zato što je njegovo lice svetlelo. Vidimo na ovom slajdu kako je Mikelanđelo prikazao Mojsija koji dolazi sa pločama zakona 10 zapovesti i napravio mu je male rogove, kao da je kod đavola bio, ne kod Boga. Razlog za to je što je prevod pogrešan, jer se u tekstu
u Starom zavetu gde se govori o ome, u 2. Mojsijevoj 34. glava 30. stih, da pročitamo tekst, i vide Aron, koji je bio prvosveštenik i brat Mojsija, i vide Aron i svi sinovi Izraeljevi Mojsija, a tomu se svetli koža na licu i ne smeše pristupiti k njemu. Dakle, Karadžić i Daničić su ispravno preveli ovaj tekst da mu se svetlela koža na licu. U većini prevoda je prevedeno kao neka vrsta projekcije. Dakle, Mojsije je imao projekciju i sad projekcija je u nekim tekstovima u staro vreme tumačena kao rog. Dakle, zračilo je, Mojsijevo lice je zračilo i narod se uplašio. Isijavao je svetlost od samog prisustva provođenja vremena sa svojim tvorcem. A Mojsije je bio grešan kao što smo i mi. Možete da zamislite kako su izgledali ljudi pre pada u greh. Bili su potpuno svetlosna bića, obučena u svetlost i naravno nisu videli da su goli. Nisu imali nekakve kombinezone ili odela kako ih mi imamo. Bili su obučeni u svetlost. I u momentu kada su prekršili zakon, ta svetlost je otišla od njih. Ups, šta ćemo sad? A imaju usađen moralni zakon u sebe. I naravno stid koji teorija evolucije ne može da objasni. I onda su pokušali sebe da zaklone i Bog im je objasnio u tom protoevanđelju da to smokovo lišće koje su oni upotrebili im neće pomoći. I onda je Bog sam napravio haljine, simbol žrtve Isusa Hrista, haljine napravljene od kože jagnjeta i obukao ih u njih. Dakle, čovek pre potopa, mi nemamo direktan izveštaj u Bibliji da je bio svetlosno biće, kao što su anđeli, ali imamo jako dobar razlog da smatramo da je čovek bio obučen u svetlost. I ta svetlost se samo pomerila na manju energiju. Mi je i dalje sijavamo kao infracrveno, ali je ne vidimo i oči nam se otvoriše, u stvari su im se oči zatvorile i videli su da su nagi, jer ne vide taj deo spektra vidljive svetlosti. Tim događajem ja želim da počnemo našu drugu temu, genijalni izum reprodukcije. Jer postoji jedna velika zabluda u svetu, a to je zabluda o tumačenju tog prvog greha Adama i Eve. Prva zabluda, ljudi obično misle da su uzbrali jabuku, nisu uzbrali jabuku, drvo poznanja dobra i zla je drvo koje danas ne postoji na zemlji. A druga zabluda, pošto je u pitanju golotinja i videli su da su goli, ljudi smatraju da je taj prvobitni greh zapravo greh seksa. U mnogim, ne direktno u religijama, ali u mnogim oblastima društva, ako pitate ljude o prvobitnom grehu, prva asocijacija koju ćete imati je seks. Adam i Eva su imali seks i to nisu trebali da imaju i onda je došlo sve to što je došlo. Dakle, smatraju da je simbolično su uzbrali, verovatno znate termin zabranjeno voće. Znate, čuli ste taj izraz. Nemoj diraš zabranjeno voće i tako dalje. Ali to je u potpunosti pogrešno razumevanje teksta. Sada ćemo videti zbog čega je pogrešno i danas ćemo se upravo baviti pitanjem reprodukcije. Reprodukcija je fantastično dizajnirana, nećemo ići u sve detalje, ovo je molitveni dom, ali ćemo govoriti o nekim aspektima reprodukcije da vidimo inteligentni dizajn u svemu tome. Dakle, taj prvi greh je opisan u prvoj knjizi Mojsijevoj, 3. glava, 6. i 7. stih, i praktično je isti tekst koji sam ja već pročitao, ali želim ovde da naglasim, to sam pojačao crvenim, i videše da su goli. Dakle, taj deo čitave priče želim da naglasim, jer u današnje vreme, tamo negde od hipi pokreta 60. godina, pa do danas, svet aktivno ide u pobunu protiv svega onoga što je sveto u Svetom pismu i što piše u Svetom pismu da je dobro za čoveka.
To je proizvod ateizma, dakle ateistički školski sistem koji ne dozvoljava da slučajno naša deca uče o Bogu stvoritelju kada uče biologiju, je odgajio generacije ljudi koji smatraju da je pred nama opšta sloboda i prvo 60. godina se pojavio taj hipi pokret, nudizam i tako dalje, gde su ljudi hteli da se oslobode te odeće. Šta će nam odeća? To nije naše prirodno stanje. Naše prirodno stanje je da smo goli. I sve to zapravo je napad na reprodukciju kao ideju i poklon koji nam dolazi od Boga. I ja ću pokušati u ovom predavanju da vam pokažem kako je zapravo taj napad suptilan. Neću govoriti o mnogim aspektima koji su vam poznati, ali ono o čemu treba da budemo svesni i oprezni jeste da nije slučajno seks tabu tema. Dakle, o seksu se u javnosti ne govori. Ako govorite u javnosti o seksu, vi ste nekulturni. I na taj način sistem u kome se mi nalazimo, time što u školskom sistemu vrlo malo objašnjava i što uopšte ne pravi referencu na to šta Biblija kaže, šta je brak, kad treba da uđemo u odnose i tako dalje, ostavlja decu na otvorenom. Često se roditelji libe da govore sa decom o tim temama i školstvo, informaciju koju deca i nove generacije dobijaju, dolazi direktno sa interneta, bez ikakve cenzure, i deca uče o seksu sve ono najgore i to se uvlači u društvo kao novi standard. To je jedna završna faza degradacije društva koja je zadesila i Rim i mnoge civilizacije pre toga. Zapadno društvo i praktično globalna civilizacija srlja u moralni pad, gde vodeću ulogu ima pogrešno tumačenje ljudske seksualnosti. Ljudska seksualnost je jedan od najvećih darova koji smo dobili od Boga i istovremeno jedna tema koju je najviše Satana napao i najviše je iskrivio. Ja ću samo toliko da kažem o samoj toj temi. Sve ostalo na večerašnjem predavanju će biti fokusirano na sam mehanizam reprodukcije, na molekularnom nivou i na ćelijskom nivou, da vidite kako je to divno dizajnirano. A da prvobitni greh nije greh seksa, možete da vidite iz prve knjige Mojsijeve, prva glava, 28, gde Bog pre pada u greh, dakle pad u greh je u trećem poglavlju, pre pada u greh, Bog je blagoslovio sva živa bića i rekao im da se rađaju i množe, i zatim blagoslovio je i Adama i njegovu ženu, i blagoslovi ih Bog i reče im Bog. Kad Bog izriče blagoslov, to je nešto što je veliki dar, ali isto tako nešto što ne može da bude povučeno. I reče im Bog, rađajte se i množite se i napunite zemlju. Dakle, imamo jedan fantastičan mehanizam u kome ne samo za našu vrstu, nego i za biljke i za životinje, Bog stvara prototip. Prototip psa, prototip konja, prototip čoveka, prototip neke ribe, ptice, prototip jabuke, prototip bilo kog drveta. I taj prototip donosi seme i plod i može da proizvede iduću generaciju. Bog stvara na planeti Zemlji materijalna bića od zemaljskog praha sa genetičkom informacijom da iduća generacija može sama da iznedri sledeću generaciju. I posle pada u greh kada je Eva zatrudnela i rodila prvog sina, bilo joj je jasno da nije u pitanju prirodni proces, nego je rekla, gle, dobila sam čoveka od Gospoda. Dakle, rađanje, proces reprodukcije, o tome ćemo govoriti idući put, o embrionalnom razviću čoveka, je veliki dar. I to je dar koji duhovna bića nisu dobila. Anđeli su bespolna bića, ona ne mogu da se reprodukuju.
I za pale anđele je bila velika uvreda da je u prisustvu greha i pobune, jer pali anđeli su se pobunili protiv Boga pre nego što je čovjek stvoren, to znamo po tome što je bilo drvo poznanja dobra i zla tamo, i zmija je već bila tamo. Palim anđelima je bila velika uvreda da je Bog stvorio bića od zemlje, pošto su anđeli vatrena bića i bića od vazduha, duhovna bića, napravio je materijalna bića koja imaju osobinu, koja je zapravo božanska osobina. Jer Bog kaže na jednom mjestu u Svetom pismu, ako vi možete da imate decu, zar ja, Bog, ne mogu da imam dete? Govoreći o Isusu Hristu. Dakle, Bog može da se reprodukuje i on je to učinio u večnim vremenima. Mi uopšte ne razumemo kako trojstvo funkcioniše. Ali je tu moć reprodukcije dao čoveku i nižim bićima na planeti Zemlji, a nije je dao anđelima. Svaki anđel je direktno stvoren od strane Boga. Međutim, Bog je direktno stvorio samo prvi ljudski par i prvi par svih životinja i biljaka i ugradio je u njih program kako sami da se razmnožavaju dalje i da napune zemlju. I taj blagoslov ostaje. Mi se razmnožavamo seksualnim putem. Postoje vrste koje mogu vegetativnim putem da se razmnožavaju. Čovek i mnoge životinje se razmnožavaju seksualnim putem. I u uslovima pada, moralnog pada u greh, taj blagoslov, rađajte se i množite se, je čovek zloupotrebio i skrivio. Ali jedna stvar koju i ateisti i ljudi koji veruju i bilo koji čovjek koji živi na planeti Zemlji ne može da ospori, jeste da je seks najvažnija stvar o kojoj se ne priča među ljudima i svako misli o tome i niko ne priča o tome i svako je opsednut time, možda manje više, možda sam ja opsednut pa više nego drugi, ali svako na neki način je opterećen seksualnošću. I to, taj dar koji smo dobili od Boga, rađajte se i množite se, je u suštini porodice, onako kako ju je Bog zamislio. Dakle, Bog je zamislio da se čovek rađa u okviru porodice. Jedan veliki napad na porodicu postoji u današnjem svetu. Čuo sam u nekim emisijama na televiziji da u Srbiji oko 30% muškaraca starosti oko 40 godina ili malo mlađi, malo stariji, nisu u bračnim odnosima. Slično je i za žene. I širom sveta brak, postoji veliki napad na brak, sve manje i manje bračnih zajednica. Tako da je bitno da razumemo da seks po sebi nije greh, nego je moralna zloupotreba seksa greh. I to je jedan od dominantnih grehova koji su omiljeni u ljudskoj populaciji, jer u sebi imamo snažnu potrebu, nazovite je instinkt, da se rađamo i množimo. Ali smo je, nažalost, iskrivili. I činjenica da ljudi vole da se množe vidi se u porastu broja stanovnika i taj blagoslov, rađajte se, množite se, istovremeno je bila i zapovest. I ljudi su se zaista namnožili na zemlji, ne samo ljudi, nego sva živa bića. I vidimo ovde, to je iz Galaksije časopisa iz 80. godina, procenu da će do 2000. godine na zemlji da bude 6 milijardi ljudi. Na koji način? Rađajte se i množite se. Dakle, i kada odbacuju Boga, ljudi ne mogu da ospore činjenicu da mi volimo da se rađamo i množimo, ali nažalost u današnje vreme u nekim sredinama, pa i ovde u Srbiji, vlada bela kuga i to je nešto o čemu treba čitavo društvo da se pozabavi ako ne želimo da izumremo sa ovih prostora u bliskoj budućnosti. Samo jedna mala digresija, proračun, dakle porast broja stanovništva, prati matematičke zakone, ovde eksponencijalnu krivu i mi tu eksponencijalnu krivu možemo da ekstrapolišemo i da idemo unatrag
i dolazimo do prvih ljudi koji su živeli na zemlji negde u vreme potopa pre 4.500 godina. Tako da kada evolucionisti kažu da je čovečanstvo staro stotinama hiljada godina, to nema nikakve osnove u procesima rađanja i množenja. Procesi rađanja i množenja ljudi prate matematičku zakonitost i vi tačno možete da izračunate kad su prvi ljudi živeli i na osnovu rodoslova koje imamo u Bibliji možemo da zaključimo da je to bilo upravo u vreme potopa. Dakle, kada su tri Noeva sina i njihove supruge nasledili zemlju posle potopnog uništenja. Dobro, dobili smo blagoslov da se rađamo i množimo. Svi manje više volimo seks, uvek ima izuzetaka. Bog nas je stvorio sa slobodnom voljom. Ja ovde ne propovedam da, ne znam, seks je najbitnija stvar na svetu, ali isto kao što uživamo u hrani, Bog nam je dozvolio da uživamo i u reprodukciji. I Bog nije Bog grčke filozofije dualizma, gde je sve što je materijalno zlo, a sve što je nematerijalno je pozitivno. Bog je stvorio materijalnog čoveka. I Bog je stvorio čoveka sa osjećajem čula, ukusa i mirisa. Kada jedemo da uživamo u hrani, stvorio je plodove koje nam je dao za hranu da uživamo u tim aromama. Isto tako je stvorio reproduktivni sistem da uživamo u tom blagoslovu koji je dao čoveku, blagoslovu reprodukcije. Osim toga, ljudska seksualnost je drugačija od svih živih bića. Sve životinje imaju period tokom godine kada se razmnožavaju. To je obično u proleće, u ovoj zoni gde postoje četirigodišnja doba. Čovek je biće koje se reprodukuje tokom cele godine. Dakle, ljudska seksualnost je jako važan deo toga što zovemo biti čovek. I treba da imamo dobro razumevanje svega toga, ali kažem o tome jednom drugom prilikom detaljnije o samoj seksualnosti. Ali ono što zaboravljamo jeste da je seksualnost, kada kažete biološki, seksualna reprodukcija, to nema mnogo veze sa onim kako mi zamišljamo u svojoj glavi kada kažete seks, šta je prva misa o tome. Seksualna reprodukcija biološki znači da dva organizma, muški i ženski organizam, daju po pola genetičkog materijala i spoje taj genetički materijal kroz jajnu ćeliju i kroz spermatozoid u iduću generaciju. Tako da je iduća generacija neponovljiva, nije kopija, kao u vegetativnom razmnožavanju, kada uzmete pelcir od biljke pa ga zasadite, to je genetička kopija biljke koju ste imali. Seksualna reprodukcija znači da će svaka iduća generacija biti jedinstvena. I na taj način Bog stvara iznutra, Bog stvara kroz nas i onda kažu evolucionisti, gde vam je Bog? Ne vidimo Boga. Sve funkcioniše samo. Upravo je tako i napravio sistem da se sam iznutra reprodukuje. Dakle, pitanje je biološke prirode. Kako se rađamo i množimo? Ja ću da odgovorim na deo tog pitanja sutra kada budemo govorili o tome kako se beba razvija u utrobi i kako se rađamo, da vidite kako je to fantastično dizajnirano, a danas ću da posvetim pažnju dvema fantastičnim ćelijama koje postoje u našem organizmu, a to su jajna ćelija i spermatozoid. Da vidite kako je Bog rešio to pitanje rađanja za koje anđeli nisu sposobni. I dao je taj veliki dar reprodukcije čoveku i živim bićima koja postoje na zemlji. Život na zemlji je izgrađen od ćelija. Dakle, sva živa bića su izgrađena od ćelija, to su funkcionalne i strukturne jedinice živih bića. Unutar svake ćelije postoji DNK molekula. DNK je zapis koji kaže kako da ćelija funkcioniše, ali isto tako kako da se ceo organizam izgradi tokom embrionalnog razvića. Da bismo napravili novu generaciju, mi ne možemo da koristimo prirodno bilo koju ćeliju. U prirodi
to ne funkcioniše, međutim, čovek je tehnologijom došao do znanja da mi možemo sada da koristimo telesne ćelije, ali još uvek nam je potrebna jajna ćelija i da prebacimo DNK i da radimo kloniranje životinja i biljaka. Na prirodni način, da bi se bez obzira biljka ili životinja seksualno razmnožavala, potrebna je jajna ćelija. I jajna ćelija je fantastičan dar i dizajnersko rešenje koje je Bog ugradio u ovaj svet. Ja ću najpre reći nešto o jajnoj ćeliji, a zatim i o spermatozoidu. Spermatozoid je isto vrlo zanimljiva ćelija. Jajne ćelije sisara su jako male. Ljudsko jaje je 1/10 milimetra, 100 mikrona. To je granica što možemo golim okom da vidimo. Ako vas interesuje kako jajna ćelija izgleda, najbolje je da pogledate u svoj frižider, ako imate neko jaje pileće tamo kokošije. To je jajna ćelija koja je obavijena kalcijumskim omotačem, zaštitnim omotačem. I postoje, dakle, dva tipa seksualne reprodukcije. U jednom tipu se embrion razvija izvan tela svoje majke, jaja se polože, a u drugom tipu reprodukcije se embrion razvija unutar tela svoje majke. I to je kod sisara, dakle, i kod čoveka. Tako da, jaje o kome ćemo mi govoriti danas je mnogo manje od ovog kokošijeg jajeta. To je ljudsko jaje, ovde vidite na slajdu, skening mikroskopom, kako izgleda. Ima svoje jedro, otprilike 100 mikrona ili 1/10 milimetra u prečniku i okruženo je ćelijama koje mu na neki način služe. To se zove korona radijata i to su ćelije koje prate jajnu ćeliju tokom ovulacije. Ono što je fantastično u vezi jajne ćelije i što jajna ćelija ima, a sve druge ćelije nemaju, jeste sposobnost da od jedne ćelije dobijete ceo organizam koji može da ima milijarde i hiljade milijardi ćelija. Ljudsko telo negde oko 50 trilijona ili hiljada milijardi ćelija, koje se razvijaju iz jednog oplođenog jajeta. Da bi to bilo moguće, jajna ćelija, osim DNK informacije, mora da ima i pozicionu informaciju. Unutar jajeta postoji jedna molekularna mapa koja kaže gde će da se razvije glava, gde će da se razviju ruke, noge, telo. I ta jajna ćelija, bez nje nema života. I sve veći broj ljudi postaje sterilno na planeti Zemlji. Ne može da se reprodukuje. Ali ono što je zanimljivo u vezi reproduktivnih ćelija i jajne ćelije i spermatozoida jeste da biste mogli da formirate sledeću generaciju seksualnom reprodukcijom, vi morate da redukujete količinu DNK na pola. Čovek ima pola DNK, pola gena, zapravo jednu kopiju od oca, jednu kopiju od majke. Mi smo takozvani diploidni organizmi, imamo dva seta hromozoma, od oca i od majke. Kada bismo takve ćelije sa dva seta hromozoma koristili za reprodukciju i kada bi spermatozoid imao dva seta hromozoma, kao što imaju naše telesne ćelije, i kada bi jajna ćelija imala dva seta hromozoma, u sledećoj generaciji, kada se spoje jaje i spermatozoid, to oplođeno jaje bi imalo četiri seta hromozoma. Pa bi iduća generacija se spajala, pa bi se spojili četiri i četiri, pa biste dobili 8, pa 16, pa 32, i to se zove poliploidija, kada imate veliki broj kopija DNK. Međutim, Bog je dao blagoslov da se rađamo i množimo i napunimo zemlju ne u jednoj generaciji, nego kroz mnoge generacije. Što znači da jajna ćelija i spermatozoid moraju da na pola redukuju količinu DNK. I to je jedinstveno kod reproduktivnih ćelija. Mi ih zovemo gameti, jer morate da redukujete količinu DNK. Ali morate da je redukujete tako, ne slučajnim procesima, ajde da uzmem pola, pa koja je bilo polovina.
samo da bude pola. Nego morate da imate jednu kompletnu kopiju sačuvanu. Dakle, sve gene morate da sačuvate, a da količinu redukujete na pola. Mlađi među vama koji su imali biologiju u školi, znaju da postoji redukciona deoba ćelija koja se zove mejoza. Verovatno ste čuli za mejozu. Postoji mitoza i mejoza. Mitoza je ćelijska deoba unutar naših telesnih ćelija, mejoza je ćelijska deoba unutar naših reproduktivnih ćelija i u tom procesu mi zapravo smanjujemo broj gena, ali su svi geni i dalje prisutni, tako da bi polne ćelije, jaje i spermatozoid, mogli da se spoje i da ponovo uspostave dve kopije. I onda se ponovo redukuje na jednu kopiju, u idućoj generaciji ponovo dve kopije. I na taj način svaka generacija ostaje diploidna, dakle ne povećavamo broj DNK za duplo svake generacije, nego ostaje konstantna. To je dizajnersko rešenje. I za takvo dizajnersko rešenje je bio potreban jako kompleksan program, o kome ću ja reći više malo kasnije. Želim da napravim samo jednu malu digresiju u vezi biotehnologije. Dakle, jajna ćelija je jedina Bogom dana ćelija, prirodna ćelija, kojom se živa bića, koja se reprodukuju seksualnim putem, dakle da postoji muško i žensko koji kombinuju DNK, može da formira sledeću generaciju. Ali kod čoveka jajna ćelija nastaje tokom embrionalnog razvića od matičnih ćelija. I kod čoveka i kod sisara. I te matične ćelije su zapravo ćelije koje mogu da proizvodu sve tipove drugih ćelija. Ako imate matičnu ćeliju, možete da napravite mišićnu ćeliju od nje. Ako imate matičnu ćeliju, možete da napravite krvnu ćeliju ili neuron. Ali dugo vremena ljudi nisu uspeli da naprave reproduktivne ćelije od matičnih ćelija, jer morate da aktivirate mejozu. Morate da redukujete broj hromozoma, broj DNK, da biste dobili reproduktivne ćelije. 2016. godine tim japanskih istraživača, i ovde vidite jedan od naslova koji je komentarisan u Nature, inače je rad objavljen u jednom drugom časopisu, su uspeli da od matičnih ćelija naprave na veštački način jajnu ćeliju. I po prvi put se direktno mešamo u ono što je Bog rekao, rađajte se i množite se, direktno se mešamo na taj način što od telesnih ćelija sada možemo da pravimo jajne ćelije. Ovo je urađeno na miševima, još uvek nije urađeno kod čoveka, ali ima veliki tehnički potencijal. Zamislite recimo žensku osobu koja je morala da operiše jajnike. Nema jajnike, u jajnicima su jajne ćelije. Iz telesne ćelije će biti moguće tehnološki proizvesti jajnu ćeliju. Tako da mogućnost reproduktivne biologije, reproduktivna biologija je čitava grana biologije, napreduje na jedan fantastičan način, međutim ja ne pozdravljam ovakve eksperimente jer se u njima mi igramo tvorca. I ovo je vrsta eksperimenata između mnogih drugih kao što je kloniranje i tako dalje, gde mi direktno provociramo tvorca i direktno se igramo sa etičkim pitanjima koja zadiru u srž i filozofije i religije i nauke. Međutim, kada govorimo o polnim ćelijama, jajetu i spermatozoidu, i uopšte kada se bavimo u nauci nekom temom, dobro je da se vratimo u prošlost. Dobro je da istorijski vidimo kako su se stvari razvijele. Ljudske reproduktivne ćelije su jako male i praktično oplodnja jajne ćelije kod sisara nije bila zapažena na naučni način sve do sredine 19. veka. Praktično sve do pred kraj 19. veka ljudi nisu imali pojma kako se začinje novi ljudski život. Tako da priče o rodama i kupusu nisu bile priče samo za malu decu.
Ljudi apsolutno nisu znali kako počinje ljudski život, samo su videli da odjednom je trudna, raste stomak, rodi dete. Tek je, dakle, u 19. veku čovek saznao kako se mi reprodukujemo. Ali, što se tiče reproduktivnih ćelija, muške reproduktivne ćelije su lakše dostupne observaciji i nauka je prvo prepoznala muške polne ćelije. Dakle, otkriće spermatozoida je bilo 1677. godine u Holandiji, gde su, Holanđani su imali fantastičnu tradiciju pravljenja sočiva, staklenih sočiva za uveličanje, za naočar i tako dalje, i napravili su prve mikroskope. I napredak u nauci uvek zavisi od tehnološkog napretka. Za nauku morate da imate oruđa, a ta oruđa mora neko da izmisli. Tako da su Holanđani jako zaslužni za napredak bioloških nauka i ovde vidimo mikroskop koji je Anton van Leeuwenhoek, to kada otvorite udžbenike biologije, ne znam da li u petom razredu još uvek počinje biologija, kada otvorite udžbenik biologije, Anton van Leeuwenhoek, prvi mikroskop koji je napravljen, ovako je izgledao taj mikroskop Antona van Leeuwenhoeka, imao je malo sočivo, praktično uveličavajuće staklo, i imao je jedan šraf na koji ste postavljali objekat koji gledate. I onda se naspram svetlosti sunca gledalo kroz sočivo koje je povećavalo objekat. Dakle, jedan vrlo zanimljiv mikroskop koji uopšte ne izgleda kao današnji mikroskopi koji imaju one cevi, tubu u kojoj su sočiva. I koristeći takav mikroskop, Anton van Leeuwenhoek, i time dolazimo do dela priče o reprodukciji koji je tabu, dakle, kada se govori o seksu, o tome se ne govori javno, ali na neki način je nauka morala da sazna o svemu tome. Evo da vidite kako je nauka saznala o muškim reproduktivnim ćelijama, o spermatozoidu. Anton van Leeuwenhoek je prvi čovek koji je naučno opazio i napravio skice spermatozoida. Pre toga niko nije video spermatozoid. I ja kada predajem studentima biologiju, uvek ih pitam šta mislite kako je došao do uzorka, do materijala, kako je on to radio. Ovde vidite portret Antona van Leeuwenhoeka koji je urađen u to vreme kad je radio istraživanja. Ima neki blažan izraz lica, tako da ja neću ulaziti u detalje više o tome. Međutim, ono što je on zapazio, posmatrajući seme, te male životinjice, spermatozoid, zon znači životinja, mala životinja. Dakle, sperm znači seme, životinjica koja je seme, koje on zapazio u semenoj tečnosti, kada je gledao pod mikroskopom, smatrao je da je to bitno otkriće i on je želeo da publikuje to otkriće u naučnom časopisu. U 17. veku nije bilo mnogo naučnih časopisa. Danas imate toliko naučnih časopisa, ne znate gde da pošaljete svoj rad kada objavite neko otkriće. Međutim, Anton van Leeuwenhoek je odlučio, skupio je petlju, iako ga je bilo sramota, treba sad da objasnim kako je on to otkrio, šta je on to radio kad je otkrio spermatozoide u semenoj tečnosti, i onda je poslao rad u kraljevsko društvo u Londonu, koje je objavljivalo časopis, postoje analog kraljevskog društva u Londonu, jedan od najstarijih naučnih časopisa u svetu, i njegov rad je objavljen 1678. godine, dakle godinu dana nakon što je poslao svoju publikaciju. I ovde vidimo tekst koji je on poslao, popratno pismo, kada je submitovao svoj rad, izvinjava se toj gospodi u kraljevskom društvu, što im šalje rad o jednoj takvoj temi, koja će možda da ih zgrozi, i on ostavlja njima, ako smatraju da je to zaista nemoralno što je on poslao, da odbace rad i da drže to u tajnosti, da ne govore o tome, ako smatraju da je to nešto što nauci može da donese korist, onda da objave to. I na svu sreću, to je bilo vreme puritanstva i vreme u kome su ljudi mnogo drugačije moralne norme imali nego danas, ali na svu sreću
je to kraljevstvo, društvo i naučnici su shvatili da zapravo se mi bavimo jednom naučnom temom i da je to otkriće koje može da bude značajno za budućnost. I tako je Anton van Leeuwenhoek otvorio čitavo jedno veliko poglavlje reproduktivne biologije. Dakle, tim njegovim otkrićem, prostim posmatranjem spermatozoida, je otkrio jedno ogromno polje biologije i što bi rekli naši ljudi, on je začetnik jednog novog razvoja, kao naši Topalovići. I taj novi razvoj je još uvek bio u jednom jako zanimljivom miljeu, pošto su uglavnom u Holandiji pravili mikroskope i Holanđani su bili ti koji su napravili prva otkrića mikroskopom. I pogledajte kako je nauka bila naivna u svojim početcima. Tokom prvih posmatranja, kada objavite rad, onda su i drugi istraživači pokušali da rade iste observacije, zatim su prikupljeni uzorci od drugih vrsta i zapaženo je da manje više životinjske vrste imaju spermatozoide u semenoj tečnosti. Pre toga se smatralo da u semenoj tečnosti postoji neka energija koja se filtrira iz krvi i koja onda pravi sledeću generaciju. I danas još uvek među ljudima postoji to neko uverenje da se naša krvna loza zbliži, ne znam, dve porodice se zbliže krvnim putem. Još uvek postoji to kada se ljudi venčaju, krvni srodnici. Čuli ste za taj termin krvni srodnici. To sve potiče od toga što se verovalo da u semenoj tečnosti, u samoj tečnosti, da postoje neke determinante nasleđa. Međutim, ispostavilo se da to nije tačno, nego da su spermatozoidi te jedinice, reproduktivne jedinice, koje će da iznedre sledeću generaciju. Ali, mnogi naučnici, i ovde vidimo skice koje je napravio drugi Holanđanin koji je krenuo tim putem novog razvoja, Nikolaus Harstoker, je bio siguran da je pod mikroskopom u toj ćeliji spermatozoida video malu osobu koja čuči tamo. I time je osnovao jedan pogrešan naučni koncept, pogrešnu teoriju preformizma. Pošto su ljudi čitali Bibliju, i Bog je izrekao rađajte se i množite se, napunite zemlju, onda su ljudi uvek imaju svoju viziju šta Bog radi i kako Bog radi. Ljudi uvek znaju bolje od Boga šta Bog radi. I onda su većina naučnika tog vremena, dakle kraj 17. veka, verovali u preformizam, pošto je Bog stvoritelj, a odlučio je da stvori čitavo čovečanstvo, ne direktno, nego kroz rađanje, onda mora da je Bog u Adamove testise stavio spermatozoide u kojima čuči sledeća generacija. Ali tu se ne zaustavljamo. U tom malom homunkulusu ili čovečuljku, za koji su oni mislili da ga vide pod mikroskopom kada posmatraju spermatozoid, smatrali su da u njegovim testisima mora da postoje spermatozoidi sa malim ljudima sledeće generacije. Pa u njima još manje, kao one ruske lutke, znate, kad se otvaraju jedna druga. E, to je preformizam i verovali su da su sve generacije čovečanstva unapred dizajnirane, samo treba da odmotate film tokom reprodukcije. Ideja je zanimljiva, ali nije podržana činjenicama. Mi danas znamo da preformizam nije tačan. Ono što je Bog upakovao u spermatozoid nije mali čovek, nego DNK molekul koji je zapravo program, instrukcija koja kaže kako da se sledeća generacija napravi. Ali Bog nije ceo program stavio u spermatozoid. Pola programa je stavio u spermatozoid, pola programa je stavio u jajnu ćeliju i kako da dođemo do iduće generacije, Božja ideja je bila kroz ljubav. Ljubav muškarca i žene koja treba da se ogleda u braku, u venčanju i u reprodukciji unutar braka. I jedan drugi aspekt otkrića spermatozoida jeste da prva ideja koju je Anton van Leeuwenhoek, zamislite jadnika koji je, dakle, došao je do svog uzorka,
stavio ga je pod mikroskop i odjednom vidi tamo neke životinjice sa bičevima koje plivaju. Prva ideja do koje on došao je, ups, u pitanju su paraziti. Dakle, ljudi su verovali da su ćelije sperme paraziti. I onda su uzeli više uzoraka i zaključili su, wow, svi smo zaraženi. Ali su onda proučavali spermu drugih vrsta i zapazili su da su spermatozoidi drugih vrsta morfološki drugačiji. I tu su malo odahnuli i shvatili su da zapravo spermatozoid učestvuje u reprodukciji. Kasnije, početkom 19. veka, su zapazili fertilizaciju ili oplođenje jajne ćelije kod životinja koje imaju spoljašnju oplodnju. Kod čovjeka je oplodnja unutrašnja, tako da ne vidimo šta se dešava, ali recimo kod žabe, kod morskog ježa, jaje je mnogo veće i pod mikroskopom tačno možete da vidite momenat oplodnje. Tako da su shvatili da nisu u pitanju paraziti. Ovo je, dakle, ćelija spermatozoida koja nastaje na fantastičan način od ćelije koja izgleda kao svaka druga ćelija u našem telu, otprilike je loptastog oblika, međutim, spermatozoid je visoko specijalizowana ćelija. To je neka vrsta drona, mi sad možemo da koristimo termine novih tehnologija, neka vrsta drona koji u tečnoj sredini isporučuje paketić DNK unutar jajne ćelije i izuzetno je fantastično dizajniran da izvrši tu funkciju. Ima snažan motor, flagelum ili bič, koji je napojen mitohondrijama koje proizvode energiju, dakle to je sistem baterija. Imate baterije ovde, imate pokretač i ta mala ćelija treba da pređe veliki put unutar ženskog reproduktivnog sistema da pronađe jajnu ćeliju. Postoje navigacioni sistemi i unutar spermatozoida i unutar jajne ćelije i unutar ženskog tela koji pomažu spermatozoidima da nađu svoj put. To je jedna tema za sebe, fantastična tema o kojoj možemo nekom drugom prilikom da pričamo. I onda u jedru je visoko skoncentrisana materija DNK koja je upakovana tako da bude deliverovana u jajnu ćeliju i da može da dovede do reprodukcije, do iduće generacije. A Golgijev aparat je modifikovan u takozvanu akrozomalnu vezikulu. Golgi aparat ima funkciju u svim ćelijama tokom pakovanja belančevina koje se tamo proizvode, međutim u spermatozoidu je dizajniran tako da je to jedna, ja bih rekao, kao inicijalna kapsula u metku. I ta akrozomalna vezikula, kada se spoji sa jajnom ćelijom, kada spermatozoid dođe do jajne ćelije, jajna ćelija je obavijena različitim omotačima koji zapravo predstavljaju prepreku. Ženska polna ćelija stavlja spermatozoide pred jedan zadatak, jedan viteški zadatak da stignu do nje i napravi taj put da je veoma težak. I spermatozoidi se probijaju, stotine i hiljade njih se probija, ali samo jedan uspe da izvrši oplodnju. Tokom tog procesa ova akrozomalna vezikula će da se oslobodi i da oslobodi enzime koji će da svare put kao neku vrstu želea koja štiti jajnu ćeliju da praktično probuše put do jajne ćelije i da izvrše oplodnju. Želim sad u najkraćim crtama da vam kažem tehničke probleme do kojih koje je dizajner svega, Bog, morao da reši kada je napravio način da se živa bića na zemlji razmnožavaju sama od sebe. Dakle, ne da ih individualno on stvara, nego da mi sami imamo kontrolu i možemo da izaberemo svog životnog partnera, možemo da imamo decu. Dao nam je ogromnu slobodu. Praktično, Biblija kaže da je Bog stvorio čoveka po svom obličju. Mi smo o tome govorili juče. Deo toga je i sloboda koju nam je dao reproduktivna sloboda. Mi imamo osobinu sličnu Bogu da možemo da imamo našu decu. Ja imam sina, Bog ima sina. Anđeli ne mogu da imaju sina.
Prema tome, Bog je čoveku dao veliku čast time što mu je omogućio da se reprodukuje. Ali pomenuo sam da moramo da redukujemo broj DNK hromozoma koje imamo, da iduća generacija ne bi nagomilavala DNK bez potrebe. I to se dešava kroz mejozu i u toj mejozi, dakle u procesu, jedna telesna ćelija koja ima 46 hromozoma kod čoveka treba da se redukuje na 23 hromozoma. I ovde vidimo proces, to je nešto što se uči u školi i učenik uvek boli glava, ja moram da pamtim sve ove faze, metafaza i tako dalje, anafaza, šta se dešava, muka živa. Ovo su hromozomi, dakle sa plavom i crvenom su obeleženi hromozomi od dva roditelja. U našim telesnim ćelijama mi imamo DNK i od oca i od majke. Dakle, plavo i crveno su dva različita roditelja i sad treba da podelimo tu DNK na pola. Da bi se to učinilo, moramo da koristimo centrozome. Centrozom je mašina, molekularna mašina, koja pomoću kablova zakači se za hromozome i razvlači ih na dva dela ćelije da bi odvojila količinu DNK. I ovde vidimo hromozome, kako ih centrozomi i ovo deobno vreteno razvlači na dve stranice. To je fantastična mašinerija i mora da ide u dve faze. U drugoj fazi, konačno, dobijamo ćelije koje su haploidne, dakle koje imaju samo jedan set hromozoma i to su ćelije od kojih će nastati jajne ćelije i spermatozoidi. Ja niti znam sve detalje o tom centrozomu, niti imamo vremena da se tako nečim bavimo, niti je to tema za opštu publiku, ali želim da znate da dobijete informaciju o kompleksnosti te molekularne mašine koja je potrebna da bismo napravili jednu jajnu ćeliju ili jedan spermatozoid. Dakle, da bi reprodukcija mogla da funkcioniše. Ovo je centrozom i svaki ovaj detalj na centrozomu danas znamo. Naučnici, biolozi danas imaju neverovatno znanje o svakom detalju koji je neophodan da to deobno vreteno može da funkcioniše i da podeli količinu DNK na pola. O ovome nismo imali pojma. Pre i dalje veruju u darvinizam. Ja ne znam kako prirodnim procesima je jedna ovakva mašina mogla da nastane. A sa druge strane, na drugoj strani koja je prema hromozomu, dakle to je deobno vreteno mašina koja pravi sistem koji će da povuče DNK na dve različite strane da stvori dve ćelije. Ali sa druge strane, ti kablovi koji su napravljeni od proteina tubulina moraju da se zakače za hromozome. Dakle, morate da imate nešto što će da se zakači za DNK i morate da imate ovu mašinu centrozom i onda će ona da povlači kao blinker kada imate pecalicu sa blinkerom pa povlačite. E, tako povlači hromozome i razdvaja ih u procesu stvaranja jajne ćelije i spermatozoida. I ovo je jedan rad, nije bitno o kakvom tipu kinetohora se radi. Kinetohor je na drugoj strani. Kinetohor je mašina koja je zakačena za hromozome. I vidite taj kinetohor kako je komplikovan. Ovde je DNK i ovde je kinetohor koji je zakačen za DNK, sačinjen od različitog broja belančevina. Svaku belančevinu sad znamo. Znamo kompletno molekularna mašina kako izgleda. I ovde je zakačena za tubulin. Tubulin je dakle to vlakno, ta sajla kojom se razvlače hromozomi. Dakle, kinetohor je sa jedne strane gde je zakačen hromozom, a centrozom je sa druge strane gde je zakačeno to deobno vreteno koje će da razvuče DNK. Ono što je zanimljivo jeste da je ovaj rad, tu gde imamo sve ove detalje kako to funkcioniše, takođe objavljen u Kraljevskom društvu, dakle u tom časopisu u kome je Anton van Leeuwenhoek objavio otkriće spermatozoida. Pogledajte koliko je nauka otišla daleko za samo malo više od 200 godina. Dakle, od prvog otkrića da, wow, mi imamo spermatozoide u semenoj tečnosti, pa do detalja, takvih molekularnih detalja, kakve sve tokom procesa reprodukcije, kakve sve mašine
su uključene u proces. Ja zaista ne znam kako evolucionisti, kakva je vera, ja se divim veri evolucionista, kada mogu da gledaju ovakav rad i da i dalje veruju da je evolucijom i slučajnim procesima nastao život. I evo vidimo ovde obeleženo fluorescentnom bojom kako se hromozomi razlače. Hromozomi su zapravo ovde, tubulin, ta vlakna su ovde obojena crveno, a kinetohor je obojen zeleno. Tako da vidite da je svaki hromozom vezan kinetohorom i onda se razlače. Praktično hromozomi DNK ovde uopšte nisu vidljivi. Ali svaka nova generacija seksualnom reprodukcijom stvorena nije kopija, nije genetička kopija svojih roditelja. Osim redukovanja količine DNK, dizajner je morao da reši još jedan veliki problem, a to je da izvrši rekombinaciju DNK, tako da u mejozi, ne samo da redukujemo količinu DNK da bismo stvorili spermatozoide i jajne ćelije, mi moramo da rekombinujemo DNK na način da pravimo nove kombinacije koje nisu postojale u prethodnoj generaciji. I zbog toga broj kombinacije je takav da bi moglo trilioni različitih ljudi da postoji na zemlji. Ta rekombinacija je proces u kome preko 20 molekularnih mašina učestvuje i dešava se tokom mejoze, a pogledajte samo u najkraćim crtama šta se zapravo dešava. Vi morate da rekombinujete pre nego što razdvojite hromozome, u prvom delu mejoze, morate da rekombinujete DNK oca i majke. Dakle, u mojim polnim ćelijama, u mojim spermatozoidima, nije ista kombinacija gena koju sam ja nasledio od oca, nego je kombinacija gena od oca i od majke, sa dva hromozoma. I sad kako uzmete jedan hromozom, treba da ga presečete, treba da ga spojite, treba prvo da znate koji hromozom ide sa kojim hromozomom. Imamo 23 para hromozoma. Ako pogrešan hromozom uzmete, napravit ćete mutaciju, translokaciju, hromozomalnu mutaciju. To ne može da se preživi najčešće. Morate, dakle, iste hromozome da poređate zajedno tokom tog procesa, pa morate mašinom da ih presečete. Zamislite, imamo molekularne makaze koje sad seku hromozom. To je jako opasna stvar. Morate da presečete hromozom, i ovde vidite kako se kat napravi, i onda morate da očistite jedan deo DNK, skinete slova DNK sa jednog dela u veri da ćete moći da ih prebacite sa druge kopije. I onda mašina dovodi drugu kopiju koja ulazi u ovaj deo koji je presečen, i kopir mašina sa druge kopije DNK prebacuje, DNK čita i pravi rekombinantnu DNK, na kraju zatvara ceo deo koji je prepisan, pravi rekombinantne hromozome koji su sad kombinacija DNK oca i majke. Pre nego što sledeća generacija spermatozoida i jajnih ćelija bude napravljena. Takvo igranje sa molekulom DNK od koje zavisi naš celokupan život je nemoguće prirodnim procesima u nadi da ćemo u jednoj generaciji dobiti i makaze, i način da ponovo sve spojimo, i način da očistimo slova, način da prebacimo, da stavimo određene hromozome zajedno. To je tako kompleksan mehanizam od koga zavisi život na planeti Zemlji, da nam ne preostaje ništa drugo nego da se poklonimo stvoritelju i da mu kažemo svaka mu čast. Jer ne postoji prirodni mehanizam koji bi mogao postepeno da objasni seksualnu reprodukciju. A evolucionisti kažu seksualna reprodukcija je najveći izum evolucije, pošto je ubrzala evoluciju jer je povećala promenljivost. To su takve reči hule. Na ovo fantastično stvaranje koje je dizajner pokazao u reproduktivnim ćelijama, da zaista nemaju opravdanje ljudi koji imaju znanje, a govore takve reči. I evo ovde na kraju da vidimo kako spermatozoid ulazi u jajnu ćeliju, akrozomna reakcija, ta inicijalna kapsula pukne i enzimi vare put prema jajnoj ćeliji. Tako da mogu spermatozoid i jajna ćelija da se spoje i tek tada nastaje novi ljudski život, kada se DNK između spermatozoida i jajne ćelije spoje.
U ovom mehanizmu ima još uvek nekoliko tehničkih problema. Dakle, sad smo napravili jajnu ćeliju, napravili smo spermatozoid, redukovali smo količinu DNK, napravili smo nove kombinacije rekombinacijom. Ali još uvek imamo tehničke probleme. Jedan od tih tehničkih problema jeste kako da sprečimo polispermiju. Jako veliki broj spermatozoida ulazi, napada jajnu ćeliju. Ako uđu dva spermatozoida, onda ćemo ponovo da imamo više DNK nego što nam je trebalo. Džabe nam čitava mejoza i redukovanje količine DNK. Ako dva spermatozoida uđu, nismo uradili dobar posao. Kako jajna ćelija može da ima mehanizam koji, vidite ovde, stotine spermatozoida koji napadaju ljudsku jajnu ćeliju, a samo jedan će da izvrši oplodnju. Fantastičan mehanizam. I taj mehanizam se zove prevencija polispermije. Ne možemo da idemo u detalje, ali uglavnom, površina jajne ćelije je naelektrisana. Dakle, ima električni potencijal, slično kao nervne ćelije, kako je to dizajner rešio. I u momentu kada prvi spermatozoid dotakne površinu jajne ćelije, taj prvi spermatozoid koji u deliću sekunde prvi došao do jajne ćelije će da trigeruje ovaj sistem prevencije polispermije i kada stavite elektrode na jajnu ćeliju i pratite, dakle, oplođenje, to možemo kod morskih ježeva da radimo, oni imaju veliku jajnu ćeliju, stavite elektrode, skoči potencijal na membrani. Tako da ne dozvoljava svim ostalim kandidatima, svim ostalim spermatozoidima, ne dozvoljava da izvrše oplođenje. I na taj način je obezbeđeno da samo jedan spermatozoid izvrši oplođenje. I osim toga, naravno, postoji mehanizam koji prepoznaje vrstu. Bog je morao, Bog kaže da je stvorio živa bića po njihovim vrstama i onda je rekao rađajte se i množite se. Bog je napravio molekularne ključeve i brave između spermatozoida i jajnih ćelija svake vrste, tako da druga vrsta ne može da oplodi i da napravi neku himeru, neku vrstu koja je hibrid između dve vrste. Bog je stvorio vrste tako da spermatozoid jedne vrste i jajna ćelija jedne vrste prepoznaju se specifičnim kodom kao ključ i brava i onda je omogućena reprodukcija iduće generacije. I, dakle, ono što je zanimljivo kod oplođenja jeste da svakog dana saznajemo nove stvari. Ta reproduktivna biologija, čijem začetku, dakle, dugujemo tome što je Anton van Leeuwenhoek pobedio svoju stidljivost, dovela je do toga, ovo su najnovije otkrića u poslednjih par godina, da zapravo postoje indicije da jajna ćelija aktivno učestvuje u izboru spermatozoida. Dakle, nije samo da spermatozoidi navaljuju pa koji prvi stigne, nego aktivna ćelija, jajna ćelija se takođe pita. Drugim rečima, dame biraju. I pokazano je da recimo, to je pokazano kod životinja na različitim sistemima, da ako spermatozoid nosi određenu mutaciju, smanjuje se verovatnoća da će spermatozoid u kome postoji greška da izvrši oplođenje. Dakle, jajna ćelija selektuje spermatozoide i za 75% smanjuje verovatnoću da će dete da ima genetičke probleme. Dakle, jajna ćelija na fantastičan način i zbog toga pravi sve te prepreke za spermatozoide da može da izvrši selekciju spermatozoida koji će da oplodi jajnu ćeliju. Ja sam vam napričao jako mnogo detalja u kratkom vremenu, ne očekujem, dakle, ovo nije predavanje iz biologije. Ono što je bitno jeste da shvatimo da je sistem reprodukcije živih bića na zemlji dizajniran. Nema spora o tome. Ko je dizajner, o tome ostaje, dakle, da svako donese odluku, ali inteligentnim dizajnom je reprodukcija urađena, dizajnirana na zemlji. A apostol Jovan je na kraju svog evanđelja rekao u poglavlju 21-25, a ima i drugo mnogo što učini Isus,
koje kad bi se redom popisalo ni u sami svet, mislim, ne bi mogle stati napisane knjige. I on tako završava zapravo, zapravo tu misao sa amin, što je potvrda da je to zaista tako. Isus, Bog, Logos, je učinio ovaj mehanizam fantastičan dizajn reproduktivnog sistema i reprodukcije. I mi sada punimo biblioteke, svetske biblioteke, znanjima o reprodukciji, znanjima o ćelijama, o DNK. Stotine i hiljade različitih naučnih časopisa i radova se svakog dana objavljuje. I dalje većina tih naučnika odbija da se pokloni tvorcu i veruje da su sve to proizvodi slučajnih procesa. Ali ovdje vidimo da je doslovno apostol Jovan u pravu kada iznese ovakvu filozofsku misao, da je toliko toga Isus učinio, da kada bismo sve opisali, kada bismo opisali kinetohor i kada bismo opisali centrozom i mejozu i redukciju, rekombinaciju, trebali bi da ispunimo ceo svet knjigama, da opišemo, i to je samo u jednoj ćeliji, da opišemo ono što je Bog uneo u ovaj svet i kako je dizajnirao ovaj svet. Ali želim da završim sa jednim drugim tekstom koji ima mnogo dublji smisao, jer Bog je stvorio reprodukciju u uslovima kada je već pobuna postojala. Pali anđeli su se već pobunili protiv Boga i Bog je stvorio Adama i Evu u takvim uslovima i oni su uskoro pali u greh. U trećoj glavi, dakle, pošto su uzbrali sa drveta poznanja dobra i zla, Gospod izriče sljedeću presudu. Dakle, Bog je izvršio uvid, sudski uvid u ono što se dogodilo. Oni su prekršili zakon, plata za prekršaj zakona je smrt. I sad on gleda ko je uključen u taj incident koji se dogodio. Tu su zmija, tu je žena i tu je Adam. Dakle, Eva i Adam. Tada reče Gospod zmiji, i sad posle uvida, kada čitate ceo tekst u trećem poglavlju, fantastičan je. Dakle, to je prvo istražni postupak u kome Bog ispituje, iako Bog ima sve znanje, on zna šta su oni već uradili, ali ispituje ih da daju izjavu šta se dogodilo pre nego što donese presudu. Tada reče Gospod zmiji, kad si to učinila, prevarila je Evu i dala Evi da okusi plod poznanja dobra i zla, kad si to učinila da si prokleta mimo svako živinče ili životinje, ovo je arhaičan izraz, i mimo sve zveri poljske. I onda će da ide na svom stomaku zmija i ovaj drugi deo teksta u 15. stihu je jako zanimljiv. I još mećem, dakle Bog, stavlja neprijateljstvo između tebe, dakle između zmije, a zmija je bila medijum kroz koji je Sotona govorio. Dakle, zmija je simbol Sotone. Stavlja Bog neprijateljstvo između Sotone i između žene. Simbol žene je crkva, dakle, hrišćanska crkva, oni koji su verni Bogu u zajednici, to je simbol žene u Bibliji, možete vidjeti. Dakle, stavlja neprijateljstvo između Sotone i između Božije crkve i između semena tvojega i semena njezina. Ovdje Bog govori da će Sotona imati svoje seme na zemlji i da će crkva ili oni koji ostanu odani Bogu imati svoje seme na zemlji. I posle nekoliko hiljada godina rađa se Isus ovim reproduktivnim putem, Bogo čovjek. Dakle, generacije su protekle do potopa, pa posle potopa do Marije, i konačno Marija rađa Hrista. Kroz ovu tajnu reprodukcije Bog je izabrao da spase čovečanstvo. Isus je rođen kroz proces reprodukcije. Plakao je kao novorođenče, kao što je svako od nas zaplakao. Tako je Bog, stvoritelj sveta, koji je sve ovo stvorio, zaplakao, rođen u jaslicama i da bi mogao da pobedi zlo i da nas otkupi od kazne za greh. I kaže, još mećem neprijateljstvo između tebe i žene, između semena tvojega i semena njezina. Znači, duhovna borba između dobra i zla na planeti Zemlji se dešava kroz tajnu rađanja. I žena je spašena kroz tajnu rađanja. Mariju
Kaže, Sveto pismo će svi narodi prozvati blagoslovenom zato što je rodila spasitelja sveta. I tu se završava njena uloga, kao uloga majke spasitelja sveta. I to je zaista velika blagoslovena uloga, ali nažalost u većini hrišćanstva mi stavljamo fokus sad na Mariju, a ne na Hrista koji je Bogo čovjek koji nas spašava. I kaže na kraju tekst, to je proročanstvo koje Bog izriče. Sada on vidi istoriju, čitav razvoj istorije unapred. I na samom početku Biblije kaže, stavlja neprijateljstvo između potomaka koji će služiti Sotoni i potomaka koji će služiti Bogu. I vi znate istoriju sveta da su uglavnom većina ratova su bili verski ratovi. I ono će ti na glavu stajati, dakle, ljudi koji propovedaju Božiju reč. Oni su protivnici sila zla na ovome svetu jer otkrivaju istinu o Bogu. Dakle, ono će ti na glavu stajati, a ti ćeš ga u petu ujedati. A Isus Hristos je, dakle, vrhunski neprijatelj Sotone koji će zgaziti njegovo postojanje, njegov dominion ovde na planeti Zemlji, ali kaže Bog unapred, hiljadama godina pre nego što je Isus rođen, da će Isus pobediti zmiju, ali će ga zmija ujesti u petu. Ti ćeš ga u petu ujedati i ne samo Hrista, nego i njegove sledbenike na zemlji. A to ujedanje u petu nije ništa drugo nego razapinjanje na krst. Dakle, Hristos je razapet na krst, sile zla su pokušale da ga ubiju i uspele su da ga ubiju, ali nisu znale da ta smrt neće biti večna, nego da će biti vaskrsnut i da će time svojom žrtvom otvoriti vrata spasenja celome čovečanstvu. Dakle, taj dar reprodukcije i dizajn reprodukcije je duboko usađen u biblijsku teologiju i ja vas pozivam da mnogo dublje proučavate rodoslove u Svetom pismu, jer iz generacije u generaciju verni ljudi koji su se rađali su ugradili sebe u ovaj plan spasenja i pre Hrista i tokom Hristove službe i posle Hrista. I mi smo još uvek deo tog plana spasenja i svako od vas može da bude deo tog plana spasenja ako svoj život predate Hristu i stanete na njegovu stranu gde je seme žene, a ne gde je seme zmije. Ja vam se zahvaljujem na pažnji.